Lijep pozdrav poštovani gledaoci sa karaule, ovdje nema ništa, sve je to pobacano, jedan dio je već ispečen, ovaj dio se nešto oko malo onako uigrava, u stvari očekujemo još neke ljude da dođu. Kod Mirsada Topića ovdje na karauli, brdo, kako si rekao? Arlahović karaula. Arlahović. Inače, Mirsad je čovjek koji ne voli da jede, on samo voli ovako da priprema, a od čega je ovoliki, ni on sam ne zna. Mogu da te pitam, Mirsad, je to tako onaj, po rođenju ili šta? Mat me ostalo 7 mjeseci, ja? A dojilo me sam 15 dana. I onda šta se desilo? Ja sam ovo po selu. Šta po selu? Pa išao sad, nosio na malog, ja sam po selu. I šta, svaka koja je porođena, pa, podojite znam, i ono? Pa išlo se nešto iz hošlanga, uvijek mi talac. Čekaj, pa koliko te žena dojilo? Ne znam, bogom. A znaš ti ono, žena koja te poduji, ona se smatra kao tvojom rođenom materom. I sad koliko imaš matera? Ne znam, bogom, dosta je i pokopano sad. Koliko. Pokopano, dobro, ajde koliko ih je bilo. Dojio si jednu, dvije, tri, četiri, cijelo selo. Ma nisam, bogom, šalim se. Podravno me majka rametli, a onda na ovaj, ja? Malo kad sam ovaj čujem u obitelji godine, onda na njegovo mati. Aha. Njegov mač. Gospodine iza kamere. Da. Dobro. On ti dođe polubrat. Tako je. Dobro. Po kojoj liniji? Kako misliš? Po očevoj ili materinoj? Po očevoj. Po očevoj, dobro. Ja je ovoga puta posevamljivam da bude živa i zdrava. Dobro. Što je odgojila ovakvog? Kvalitetnog dječaka. Harambašo. Dječaka. Mislim što je ona odgojila, ovaj, napravila ona zmaja na kravuli. Ima zmaj šipova i ima na kravuli. Koji je zmaj šipa? Koji je zmaj na karaule? Mirsad. A Mirsad, ovaj što ga gledam? Da. Kako misliš zmaj? Pa jebi ga. Nemoj tematične brojeve, molim te. Niješ nadane. Znaš kad kaže zmaj, niješ nadane. Ja? Niješ nadane. A kako je kod tebe? E, kod mene je obrnuto. Kako je obrnuto? Da pojasni. Pa svakako si pokušaval. Ne znam s čime nisi pokušaval prepede. Ko bolan? Ko? Po svovi moji neprijatelji. Dobro, neprijatelji. Imam strica jednog neprijatelja, imam vam. Strica? Strica, tako je, Stričevića, ovaj. I mnogo drugi još. Ja? Ti ovaj pokušavaju za sve moguće, ali eto, te ja znam. Jesi saznao, ko ti je prije par godina, koje je godine to bilo? Prije 8 godina. Prije 8 godina, ko ti je zapalio štalu, jesi saznao? Jesam rekao. Jesi? Jesam, brate. Dobro. Zapalio je moj nerođeni brat štalu i zapalio je moj Stričević štalu. I 115 životinja. 115 životinja? Tako je. Izgorulo? Tako je. Au. Tako je. I što se onda desilo? Pojto, što će se desiti? Ja i opet oba 100. Opet o 100? Jebi ga i opet sa 115 izašao hama na 400. Na 400? Samo? Pojto. Koliko danas koka? Ove, kamerman, molim te, krilca, neko će reći krilca ko krilca, ali nije, ovo su domaća. O to je znači, domaća trkača kokoš. Domaća trkača kokoš, da. Kako misliš trkača? Pa imaš domaće, one samo što hodi polako, ja imam svoje, znači sad je, ne, znači s mjesta nama kreće 60. Pa evo, to će sad nekome zvučiti smiješno, ali bogom, evo, sad mogu dokazati. Sad mogu dokazati. Šta si mjerio? Ajde, sine, kilometražu. Napunite mi mjesto, samo da ponesem. Prazen mi je došto. Ajde. Dobro, i koliko ti koka, trkačica, pa uzgojiš? Imam ja posebno, ovaj, imam patke, guzke, morke, tuke. Ja? Crni astrolop, to su trkačije kokoš najjača na svrstu. I nema i ovcama. A nose jaja, jel? Tako je, mladi, to su pilu. A koliko njih imaš? Ima i 240 komada. 240, uuu. Snimao si prošli put. Jesam, pa ono se odrasla i tako. Pa dobro, sad oko boda 9. mjeseca ovaj počeš ti znači jedna tura, pa druga, pa treća. Aha. Ima i tri ture. Dobro, osim uzgoja tih pilića i ostale živine i stoke. Pa ima kosa, koza, jaradi, ovaca, eto. Pasa. Koliko se ove pasa? Da. Kerova? Da. Dobro. Koliko se ove godine posio kukuruza? Prošle sam godine 15 duma, a ove sam godine 43. Sve sam, s traktora? To, da.
još mi je traktor bio kvar, ovaj, posalamio da bi ovaj, Jasmina Lelića, izašao mi je ovaj čovjek u susret, u pomoć. Ja? Kako? Pozajmio svoj traktor? Da. Ovo? I koliko ti naplatio? Nije mi naplatio ništa. Ništa? Ništa. Aha. E to se zove prijatelju u nevolji, jel' li? Tako je. Kad se smijem, ne treba mi niko. Kad plaćem, onda... O, bomo da. A? Bomo da. Mm. A šta je bilo s onim traktorom što ti je zapaljen? Jesi njega uspio popraviti? Ništa, evo ga, tu je. Ispravan je. Nije uspio skroz izvoditi? Ne može, ono što gudi skupiš halonu, ne može to izvoditi. A čekaj, jel zapaljen traktor tada kad je i štala? A, ili poslije? Poslije. Znači, bilo malo što je štala zapaljen, pa onda i traktor. A jebi ga, šta ja znam, jebi ga, kad sam ja naučio iz Fiće voziti pa do BMW-a, do Audi-a, do... Meni nije problem, meni je lakše za auto nego za 20 maraka. Ja. Dobro, ne, šta radiš još osim što siješ kukuruz, uzgajaš živinu i stok? Rađeno poljoprivreda, eto, muka i patina, eto, šta će. Ali ja sam zadovoljen sa poljoprivredom, ja sam zadovoljen. Dobro, osim poljoprivrede pitan. Što je oznam oko obruzim ove udovice? Udovice? Da. Tražim ove sa visokom penzijom ovom austrijskom. Ja? Ima jedna ovaj... I, šta kažu udovice? Pa ne znam, ima nije ovaj... Za zmaja, šta kažu? Za zmaja, razumiješ. Ja. Ili da, kad su ona sve iznenjivala ove ljude, ovaj, trebali im one neki prahov, neke viagre, razumiješ. Ja, i? A ja ovdje... A ti domaće koke? Pa da, nisam ja onaj gor, kaže, ja narastao s tamo kukuruze, važe, brate, da mu je narastao kukuruze, vidjaju čega u mene raste, jebiga. Nema gelera u hrani, ljudno, nemoj mi nositi ništa. Čega nema? Pa ako nema gelera, šta bi imaš? Šta ste geleri? Pa geler sviđa. A ovo? Jedan geler, dva, tri, četiri, pet. Razumiješ, onaj što piše, kada ja od koruke, od koruze, mu ih lažeš ti, brate. Aha. Lažeš ti, brate. Kaže, ja prnem, ugasim vatru. Dobro, sad, ajde. Najviš koruze, pa da ja vidimo što ugasim vatru. I šta kažu te udovice? Pa ništa, mi pregovaramo, razumeš? Mi ja? Pregovaramo, pošto smo se mi ovako Bog da u ovaj koji dan trebamo se useliti kod nje, razumeš? Kod udovice? Pa da. Aha. Da, mi ćemo se useliti kod nje, pa ćemo onda no, imam mi vremena pregovarati. Aha, pregovarati? Pa da. Evo mesa još. Ja ću makar držati. De, ba, evo, ja ću makar pridržavati. Ne bi ovo... Ljudi rekao ovaj žene, daj Bože. Jest. Jedan dio je pečen. Tražim posao. Znači, radio bi ovaj ovako koji ima gdje u zavijedu što ide, to me samo zanima, ja se ovako volim topiti, taj kobasa kad je malo. Ja? Evo ovako volim. To ja sa sirom, kupuljena sirom. To je kod Bajrića kupio garant. Ako ima. Od Trošice, ja. Jest. Ovaj, ako ima gdje ovakvi posao, ovaj... Dobro, jel gradiš kuće? Grodim, breto. Kome? Udovicama, raspuštenicama ili svima? Pa najviše sad ovaj ljudima oženitima. Sad bit oženjeni? Zave udovice ako mogu dobiti kredit, pošto je ovaj... Ja? Ima i mnogo i moj sin koji čarape digao na kredit. I čarape? Pa da, i ne mogu izgurati vjerovati, jedna sve će ne izdarale. Da. I onda najebi ga, sad sam manje hoda, vidiš, ovaj makadamski put. Ja? Ona se i zapraše, pa jebi ga, treba i faks, i veš mašina, i usivač radi, razumiješ? Aha. A nam brat da ja ne čijem ništa, ali ja čujem sve. Dobro, i te kuće... Vidiš, ja imam i na klim kamere, razumiješ, i ona priča. Da. Aha. Na njoj imam kamere. Ona, da mi reci, te kuće, jel gradiš od temelja do krova, ključ, ubravo ili kako? Sve. Radiš grijanje? Imam rođaka ovaj, radi grijanje. A, ti si tu vezao sve? Ja. Baš fino. Ima rođaka ovaj, u Bašić, ima Samir Bašić, ti momci radi grijanje, klime. Dobro. Vodi, i kaži ti meni, jel radiš šta na Veresiju? Pa ovisno. Od čega? Sve ovisno ovaj, kakva je mušterija. Ja? Mislim, većinom danas je došlo vrijeme, ovaj gazde ne pogađaju, mislim, ljudi pogađaju žene. Čekaj sad, Bojna. Stani malo. Šta ljudi ne pogađaju? Ljudi pogađaju žene. Pa, čovjek zovne mene. Jesi ti dobro, znaš šta si rekao sad? Pa znam. Šta si rekao? Pa rekao da pogađaju žene. Ljudi pogađaju žene, tako si rekao? Ne, ljudi mene zovnu, a žene sa mnom urgiraju cijel. Aha, ja mislim, ali na snimku će biti, ja mislim da si rekao ljudi pogađaju žene. Dobro. Aha. Možda si htio reći, ljudi pozovao, a žene pogađaju. Ali Boga, eto, ja ti misliš da je to stvarno zajebanče, ali Boga, evo, mogu ti koristiti istinu. Bože, dragi, ja ozbiljno s njim pričam, a on je neozbiljan, nisam ja.
mi smo žive istine. Mi moramo da pričamo živu istinu. Ja pričam... Pa znači, živu istinu, ja. Koji ove kobasice su živu istinu? Neće ovaj da ljudi kažu da to nije ja. Znači, za sve moraš postojiti znači, materijalni dokaz. Ovo, ti imaš dokaza, maš. Aj, oj, moj sin, ti bilo kod mene šta snimat. Mjesec dana i to. I na zemlji i pod zemljom. I iz vazduha. Ja. Biće dokaza iz vazduha. Ali šta bi sad insan, ne može napu kako je. Ali ti si i tehnološki uznapredovao. Znači, kamere, kompjuter, sve to snima i ono što ljudi misle da, da se ne snima. Ja imam ovaj kameru na kući gore. Vjeruj da sam sad ovaj to naručio. To je, pa nema ko ima taj raspa. Ja. Naručio sam, donio mi je čovjek jednu kameru, znači došla je ta kamera iz Njemačke, znači ja. Zavije moje neprijatelje. I vjeruj da vidim ovaj, toliko je moćna rengen kamera, aha, da snima, vidiš tamo onaj zid, ja, ovaj carada, ona pa zid. I ko sjedi unutra? Ne. Nego? I snimam, moraš misliti da čovjek prođe ovaj 7 dana sa vrećom kruha. Ima vreću kruha ovaj za čuke i onda on to ima bure kao tam pita ja. I onoga i kaže on živi dobro. Ja? Znači. Ja to gledam svaku noć. Doći jednom prilike, ja to malo pustu javnost, malo da i bar nema. A sad, koliko sam razumio, to dođe kao za cuke, a u stvari... Tako je. A u stvari... Idu ljudi ujutro rano, dite u 4 sata. A, cukama da donesu. Pada. Oni kao cukama. Dobro. A on jedan svjedan tam pokraj puta i štrekuje glavu. A mogu li ja ovo da odložim, meni već dosad je ovo držati. Dosad mi ovo držati, evo, sinko, nosi ovo. On ne znam da je fizički rad plaćen danas. Aj ponesi mi tanje. Fizički? Da ovo malo rešnik bude, bolan. To mi nešto... Neko. Blijedo. A? Da požuti. Pa nismo mi onaj... Na mezariju, brate. Ovo je rosti. Tamo su samo blijedi ovdje, nemoj mi toga. Nek to bude rešnik. Moj sinko drva, ja sad preuzo, čuvam ove privatne gajeve, razumiješ? Šta nemaš? Nemaš drva? Nema drva, znaš, ima ovi što znaš, malo kradu drva ovaj. Ja? A ovaj pa i ja... Tako vidiš, otvorko malo da bude za rudnje. Pa ja ovako dobar sa ovom kantonalnom inspekcijom, federalnom, ja? Stavim u gavarma, razumiješ? I? Ja samo zovnem, on dođu na gotovo. Šta na gotovo? Pa na gotovo, ja šio... Isječeno, jel? Pa da. I on napišu finu prijavu. Razumiješ, ja čuvam sad sve ove privatne gajeve, znači da ovdje dok oprime, ja se to primim. Ti dođeš kao lugar, a u privatnoj reži. Nisam ja, nije mene čača školu, nemam ja škole, ali znam broje planjera. Znaš broje planjera? Poda, i znam zapisati tablice i snim tu i kad čovjek ide, koliko se vati. Ovo, sad će reći jeste inteligencija, neko će reći jeste inteligencija, brate. Pa ne, to je tako jebilo, ti gaješ šum 30 godina i dođe neko sa siče, te ti kupiš drvo. Ima takvi ljudi. A ja to pričaš o svojoj šumi? Ne, pričam ja i svojoj. I o drugima. Tako. Dobro, Mirsavi. Ja onda na dođem, ovaj to tako, ovaj budežim. Ja. Moram dokazati taj papir, da ne mislo ljudi da ja... Ovako je 40, još stojim dok ja ovdje. Pa ne, mene žao. Ja bi da mi sad nastavimo razgovor za stolom. Dobro, može. Dosta sam se napušio ovdje ovoga. Gdje je ovaj? Sad mirišem na kobasice. Da snimiš ove moje kurze ovaj, da ne budu ništa... Kukuruze, njih ćemo, pa rekao sam ja tebi, ti imaš snimke iz zraka i sa zemlje. Pa eto, imamo, ali ti moraš uzeti sebi o taj helikopter. Helikopter, dobro. Vidaj ljudi, ako imate i donatora, ali za sve imam para. Ali... Donatora? Pa da. Ma da. Da mi kupe onaj dron, da zumeš šta za buku u šumu. Šta aha, ne da. Ali ako je kako moguće sa infracrvenim snimcima, ono, kamere. Tako, da se vidi da neko tamo hoda, šed. Bravo. Jel da? Pazi, ja bi sve bio spreman izvojiti ovaj... i do nekih 50 maraka. 50 maraka? Ja, nema da... takve za 50 maraka. Lijep pozdrav, idemo na stolo. Idemo mi za sto. Kao što smo rekli, tamo je vruće, ovdje sada je nekako ljepše. Pa jes. Ljepše je. XL je tu, a šta ti piješ? Očiti jedan XL. Ne bi ovaj... Šta nije ti? To dobro zbog srce ne reaguje čudo i onda moram ići po komšiluku. Opet po komšiluku? Da. To goni dite ovaj, ne smijem dalje, mogu mi staviti. Čekaj, ne smijem reći više ništa govoriti o komšiluku. A što si sad ovo sve stavio pred mene? Jel čekaš nema, nešto drugo ili šta? Nema niko drugi, nek joj ti... I? I ovo što je u kadu, pa da. Kamerman. Ajde, evo ti ovako.
Nešto ovdje ćevapa. Gdje si naručio ovolike ćevape? Ćevapi od kilometar. Gdje si ovo naručio? Je li ovo kod Bajrića? To ima ovaj... A? To je u mene žena prava od sene mesara, mjese. Mjeso? Jes bolno. Uf. Probaj pa ti kaže ovaj. Hoćemo takmičiti se po 300. Da, moram napomenuti da je učestvo na takmičenju koje sam organizovao u Aladinu. Ono jedanje ćevapa, međutim... Tad nije bio raspoložen za... I sad predlaže da on i ja se takmičimo po 300 eura, ali ja mu savjetujem, nemoj. Mislim, žao mi te, uzet ću ti pare džaba. Ozbiljno. Bogam ovoga puta ne bi. Ozbiljno, kažem. Ja bi stavio takmičenje ovaj sad 40 ćevapa. Šta 40? Ovo ih veliki. Podao ovi u ovi. Ajde, molim. Da žena napravi ovi. Mani me sa toga. Mani me sa toga. Čevapi su to. Krilce su tu. Šta ono, razbra, dolaze još. Vidiš, znači sad koja je razlika krila ovoga koje ide 60 na sas mjesta. I ovoga koje je namistovljeno, razumiješ? Ono koje je namistovljeno, znači nema na taj kinetički... Šta znam ja... Nema nikako pukan, razumiješ? Ja ova grila... Vidiš ti si nam morao pohvata ovaj 25 kokoši ovaj da bi dobio ovog krilica. Jo. Mislim, pazi, to je krilo od hora za trenutno. A čekaj, kako si im uspio pohvatati? Ako tako brzo trče. Pa ja njih moram prvo naći da tamo u binu. Razumiješ? U šta? U binu. Šta je bina? Bina, garaža tamo. Ima ovdje na jedna mreža, ja napravim na zaljenski i on njih skučiva sve. Znaš, ne mogu isprhanti. Ljudi, kad svedem tamo, onaj čošak mali broj. Znaš, on budu kaj koruza. Da, samo ti priča, ja ću jasnije problem. I onda ja biram, znaš, ovu hoće, ovu neće, znaš. I sako je, sam ja uspio to, eto, ako Bog da ovaj... Dobro, ovaj, od 60 km na sat. Imam sad ja rani mlade, ovaj, jedna i tamo, ovaj, jedna mi se izgledala pod kupilcom, jedna pod kusačicom, jedna ovaj... Ima i, ne znam, ima i tam po bujadi, ima tam po državnom dobru, odu dolu u... Dolu, skoro mi došla moja ovaj kvačka. Ovdje se samo donosi. Dole, ako si čuvao zavod, ide ovo selo dole iz Tovrela. Jesam. Ja mislio od njela je lisa, dite kada ona ide i ovdje vodi 13 pilića. Daj. Mostar je. Ozbiljno. U doti 13. znači bio jedan horoz. Ja? Vjerovalo ne da sam imao horoza ovaj 85 kila. Nažalost, sad je ovaj remet. Čekaj. Nisam ja onaj kobas pričao horazu nikad da pusti ga. Ja sad trenutno imam horaza, ne budem vago, 65 kila, hemo ja i ti po 200 evra. Eto, po 200 evra. Gdje je taj horoz? Pa ovo ćeš te kladiti. Evo, da prekažemo u živu istinu, ne budem vago, 75 kila horoz, hajmo po 200 evra. Ako bude istina, hoću mi dati 200 evra. Ako ne bude, ja dam te 200 evra. Horoz. Da. Pravi horoz. Pravi horoz. Nije lafina. Nije motore. Nije bogo. Mogu ja njega samo snimiti? Moraš, ja ću njega sad zovati, telefonom će doći. Hoće? Hoće motore. Čekaj, bolo. Sad ja zovnem svog kolegu Zavija Horaz. Horazović, on se preziva. Ako ne dođe, ne bi li imao to. Dužan sam 200 eura majke, gdje su materijal? Evo, nek publika odluči tamo. I šta taj Horozović ima 62 kile? Pa koliko je taj čovjek? A manje je od tebe. Koji zaključak? Koji zaključak je manje od mene? Materijal je. Dobro, mi smo imali još... Evo. Imali još kakvih? Ovo ti je paradajz iz muhađera. Ovoga puta ko sam namljivan svoj komčin tisađ. Šta su muhađeri? Selo. A, selo, aha. A ja sam naučio muhađere, su oni koji dođu odnekle pa žive tu negdje. Odvešću te ja da vidiš šta je raj. Ko? Raj da vidiš šta je. Raj? Da. Misliš... Za oni koji ne znaju, oni koji ne znaju šta je raj, misliš na dženet, jel? Dženet na zemlji, šta? Raj da vidiš kako je fino selo, znači boli glava. A ne moram čatić u selu da me zaboli glava, onda neću. Što što ti otiđe ti zaboli glava, da vidiš ljepotu. Ljepotu? Da. Dobro, mir sam.
Hajde da mi ovo... Šta ti sad skrčivo nešto? Da jedemo, ohladi sve. Bujrum. Poštovni gledalci, lijep pozdrav sa Karaule, od Mirsada i mene. Ali nastavljamo dalje. Nastavljamo. Ovo je neko... samo jedan dio. Neko drugom prilikom, ajde. Gaz, kameru, Jarane, i hajde prioni da jedeš. Ajmo.